Projekcijom filma Vincent mora da umre Stefana Kastana u Beogradu će sutra biti otvoren peti festival francuskog filma. I mnogi od filmova koje će pored Beogradske moći da pogleda i publika u Nišu i Novom Sadu bili su deo ovogodišnje selekcije Kanskog festivala. I sad je pitanje šta će sve do 18. juna publika moći da vidi. U gostima ovoga jutra Branislav Glumac, inače koordinator kulturnih aktivnosti Francuskog instituta. Jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I Nevena Martinović, menadžerka za inovacije MPC Properties. Oni su moji gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Dugo se vi i ja nismo videli. I baš mi je drago da se vidimo. Evo sad, posle 15 godina, jel da? Ja mislim da ima 15 godina, tako. Da, inače moram da kažem, da to ne radim, ne privatizujem programe, ali pošto nismo stigli da se pozdravimo, kad smo se Željko i ja svoje vremeno spremali za Euroviziju, vi ste sa nama vežbali naš francuski. Da, i bili ste sjajni. Hvala vam, da, i baš mi je drago da se vidimo. Eto, kako život to namesti da se desi 15 godina kasnije u nekim potpuno drugim okolnostima. E, ali šta radite kada je reč o francuskom filmu i koliko mi zapravo volimo danas u Srbiji taj francuski film? Ja se sećam, mi smo odrastali na francuskim filmovima, pa se to malo izgubilo. Pa, u ovo modernije vreme. Moj utisak je da je francuski film sve prisutan. Kada pogledate bilo koji veći festival u Beogradu i u Srbiji, bilo da je u pitanju Fest ili festival autorskog filma, Frizon festival, festival eroskog filma na Paliću, francuski filmovi su uvek veći deo programa, čine veći deo programa. Kada govorimo o festivalu francuskog filma, ovo je peto jubilarno izdanje, veoma smo ponosni na taj festival koji se razvija iz godine u godinu, osvajamo nove prostore za svako izdanje, pa tako ćemo imati prikazivanje i otvaranje na Kosančićevom vencu 14. kao što ste pomenuli, filmom koji je došao sa ovogodišnje Kanske selekcije Jedan određeni pogled, Stefana Kastana, uz reditelja koji će biti prisutan da beogradskoj publici predstavi svoj film i odgovarati na pitanja publike nakon projekcije filma. Tradicionalno mesto, evo sad već drugi put, su i silosi Beograd na obali Dunava, i gde veliki broj mladih prati filmove. I mislim da će Nevena ispričati nešto o potpuno novoj lokaciji koju imamo na Novom Beogradu. Kada je sam program u pitanju, imamo 7 najnovijih ostvarenja, od kojih više filmova sa Kanske selekcije. Imamo off program Rediteljki, koji će biti prikazan u MTS dvorani. To su 4 filma, 3 sa Kanske selekcije iz 2022. 2021. 2020. godine. Imamo još jednog reditelja koji je gost, u pitanju je gospodin Olivier Babine, koji će prikazati svoj film Normalna sa Benoît Poulvordom. To je belgijski glumac koji je poznat ovde po jednom kultnom filmu koji se zove Čovek ujeo psa. Što se tematike filmu tiče, ona je prilično eklektična, imamo i komedije i filmove o hrani i naučnu fantastiku. A šta je sa filmovima o hrani? Ja bih to prepustio Neveni, Neveni bih također prepustio da kaže. Hoću, pitaću, nego mi je neverovatno, evo recimo i Sandra Perović kad mi je bila ovde pre prošle nedelje, kad smo pričali o Kanskom festivalu, možda ajde ima i 2 nedelje sad već, i baš smo pričali o tome da je neki novi, to je kao neki novi žanr gde vi osjećate tu hranu i pravljenje hrane i da su Francuzi baš na tome insistirali. Prednjače u tome, apsolutno. Ko bi nego Francuzi? I nekoliko filmova izašlo na temu hrane i recepata i poslastica. Jedan je film Freda Ganjera, koji je prilično popularan, koji za ovu priliku nismo mogli da dobijemo. Drugi je film Pod zvezdama, o kom će vam Nevena reći nekoliko reči. Moram da naglasim da partnerstvo koje imamo sa Megacom filmom i MTS dvoranom je veoma bitno, budući da Igor Stanković, koji svake godine ide u Kan i bori se da mi dobijemo te filme, na primjer Vincent mora da umre, će biti svetska premijera nakon Kanskog festivala upravo u Beogradu. To uopšte nije lak posao. Tako da stvarno se trudimo da Beograđanima, ali i Novosađanima i Nišlijama ponudimo ono što je najsvežije
da, u transkriptu kinematografije. Da. E, sada krenemo od početka. Dakle, od prvog trenutka kada je Bani rekao ovo, lokacija. Dakle, gde ste tu kod ušća smestili projekciju na otvorenom, iako je kiša, da naglasimo, jel to neće baš biti? Očekujemo da će do kraja nedelje, četvrtak, petak, da ćemo sigurno imati negde lepo vreme, a za vikend vidjet ćemo. Ukoliko bude odlaganja, svakako ćemo se obratiti posetiocima. Ali ja za početak, evo, moram da istaknem da me vaš prethodni sagovornik jako inspirisao i razgovor koji ste vodili, zato što je film Pod zvezdama, film koji upravo govori o tom daru i gledanju u budućnost, jer se radi o tome da jedan mladi severnoafrički emigrant sanja da će jednog dana biti čuveni poslastičar i na kraju to uspeva. A to je ta snaga volje. On postaje čuveno ime i megastar u Parizu i prosto ostvaruje svoje snove i nekako pokazuje gledaocima na koji način on to uspeva i daje inspiraciju. A kad smo kod inspiracije, dolazimo i do lokacije između dve poslovne kule ušće poslovnih zgrada, koji do sada još nismo eksploatisali u neke komercijalne svrhe. Uglavnom je bila namenjena stanarima tih zgrada, ali eto, jedno, postoje novo mesto susreta i novo mesto francuskog festivala filma. Ono što je interesantno... Čekajte, na otvorenom pravite bioskop, ja? Apsolutno, to je jedna prelepa bašta u kojoj smo smestili i košnice, ali naši posetioci ne moraju da brinu zato što će biti bezbedni to veče. Otvoreno, obezbedili smo i prateći program, udobne stolice, lazy bagove, tako da će moći da se opuste od 9 časova, da pogledaju omiljeni francuski film i da uživaju. To je četvrtak, je li tako? Da, u četvrtak počinje. Od 9. Četvrtak od 9. I u petak od 9 imamo projekciju i za vikend su planirane. Mi se nadamo da će nas vremenska prognoza za vikend iznenaditi. Mi se nadamo da će vas iznenaditi i od četvrtka, pošto je za četvrtak najavljena kiša. Možda stane do uveče. Pa, Branislav kaže nešto drugačije. Šta kažete vi? Ali ja mu verujem. Biće blage kiše i mi verujemo da ćemo uspeti da to organizujemo u svakom slučaju. I to je važno obaveštenje za sve potencijalne posetioce. Jeste da ćemo svakog dana u 6 odlučivati da li će projekcije filmova biti otkazane ili ne. U svakom slučaju neće biti otkazane, loše sam se izrazio. Ni pomerene, već će publika moći dođe u MTS dvoranu direktno i besplatno, kao što su sve projekcije besplatne, da pogleda te filmove u MTS dvorani ili u zatvorenom prostoru. E pa, ali to je važno da se kaže. Dakle, ako želite da gledate filmove na Festivalu francuskog filma, ne treba vam karta, jel? Apsolutno. Pozvan je svako ko je ljubitelj francuskog filma, ko voli da oseti nešto kvalitetno i da takav sadržaj konzumira, da uživa na otvorenom. Mi se nadamo da će nas vreme ipak iznenaditi. Ukoliko ne, opticaju, kao što je Branislav rekao, MTS dvorana, ali očekujemo prosto da će ih publiku francuskog filma iznenaditi nova lokacija. Da, i kada se priča o tome, o Festivalu francuskog filma, nekako smo tokom svih ovih godina imali i to nestrpljenje da čujemo ko je kum festivala. Od Mikija Manojlovića, Vladimira Perišića. Raše Bukvića, Tamare Krcunović, Vladimira Perišića koji je sad dobio nagradu na Kanskom festivalu. Ove godine će to biti naš čuveni reditelj Srdan Golubović. Njega smo pozvali, on nam je ukazao tu čast, budući da je većina njegovih filma ostvarena u koprodukciji sa Francuskom. Tako da on je na neki način uličenje, veza kao i njegovi prethodnici odnosa u svetu filma između Francuske i Srbije. Jeste. I ja verujem da ćete imati i sreće, a i da ćete nam svima pokazati da sve to može i napolju da se odigra. Dakle, samo još jednom da ponovimo, otvaranje je, dakle, sutra, koliko sati? Od 21 čas. Dobro. U MTS dvorani. Ne.
Eto ti ga sad. Ovako, sve projekcije su na otvorenom. Dobro. Sve projekcije počinju u 21 čas zbog obdanice. Prosto moramo da sačekamo padne noć. Veliko otvaranje je na Kosančićevom vencu. To je plato na Kosančićevom vencu. I to će biti takođe u 21 čas. Uz reditelja Stefana Kastana prikazan će biti film Vensan mora da umre. Od 15. idemo plato između poslovnih centara Ušće i Silos i Beograd svako večer, dakle, od 21 čas. Paralelno sa tim će u MTS dvorani biti prikazani glavni program i sporedni program, takođe besplatno, u slučaju eventualnih otkazivanja, nadamo se da ih neće biti. To sada. Glavni program će biti u MTS dvorani. Znaći će se svi ako dođe do kiše. Hvala vam mnogo na gostovanju. Mnogo srećno i nadam se, evo, da volite francuski film. Vjerujem.